10:22. Dobro jutro onima koji su se sad probudili. Oni su se, boga mi, pošteno naspavali. Za razliku od one koji nas prate još jutro sa 7, njima u svakom slučaju dobar dan. Čuli ste malo čas, saobraćaj u gradu se neometano odvija, nismo imali nove snežne padavine. A ovog trenutka ćemo pitati i našeg gosta koji nam dolazi iz Beograda, kako je na putu. Sa nama ovog jutra Milan Petrović, klavijaturista. Dobro jutro ili dobar dan. Kako god hoćeš, meni je i dan odavljeno. Tebi već dan. Jesi dobro putovao iz Beograda? Odlično, odlično. Znači sve je u redu, od Pančevačkog mosta skroz do novim putem, znači do Pančeva je sve u redu. Sve u redu. Milane, ono o čemu ćemo pričati je zapravo fokus priče nam je tvoja svirka sa tvojim bendom koja će se dogoditi sutra. Jeste. I to u klubu Kasinica. Od koliko sati? Od 22. 22 sata. A pozvat ćemo i reći ćemo gledacima šta ih očekuje, naravno u Kasinici, no ono što je jako aktuelno, mi smo se letos negde videli sa tobom, pravili neku opet interesantnu priču, predstavili te Pančevcima, mada, jer dobro si već poznat, dugogodišnji rad je iza tebe u raznim bendovima, nekako te najčešće vezuju za Delarno bend. Pa da, 14,5 godina rada tamo, to je dosta. Boga mi dosta. Sada ćemo pričati o tvom samostalnom projektu, kako to kažu popularno, tvoje kolege, jel' tako? Tvoj album ili projekat ili kako već to da nazovemo. Pa, uskoro, CD. Uskoro, CD, jel' tako? Uskoro će biti dostupan svima nama. Kada? Šta će imati prilike ljubitelji ove vrste muzike da čuju i da kažemo, to su brojne kolege koje su sarađivale sa tobom. Jeste, tako je. Prvo, kada? Znači, evo, posle skoro godinu dana od završetka snimanja, zvanična promocija albuma 2. mart, Akademija 28 Beograd. Dakle, trenutno su sve te neke sporadične stvari koje prate izdanje albuma u, znači, u, kako se kaže, trenutno, ono, završamo te neke stvari koje prate izdanje i verovatno će se pojaviti u narednih 15 dana, ali zvanično će se disk pojaviti 2. znači marta, kada budemo svirali, kada budemo radili Akademiju 28. Moći da se kupe na svim svirkama Milan Petrović kvarteta, moći da se naruči preko mog sajta, preko Facebooka, Twittera, gde god. Znači, znači može da se pošalje e-mail, znači bit će operativno i ko bude želeo da drži u svojim prodavnicama, napravit ćemo i tu kombinaciju. A bit će poprilično, ajde kažem, jeftin. Jel da? Da. Dobro. Ko je sarađivao sa tobom? Ti si također sarađivao sa mnogim muzičarima na našoj sceni, pa su oni nekako samo to, čini mi se, nekako uzvratili ovoga puta. A spisak je pozamašan, čak 40 ljudi muzičara. Pa 38 tačno muzičara, 39 fotograf i naravno još jedno 10-15 ljudi okolo koji su pomogli na ovaj ili onaj način da se to sve izgura. Ali nećeš nikog posebno da naglasiš? Pa ja hoću, što da ne, hoćem da krenemo od Pančevaca ili od Beograda. Ajmo prvo od Pančevaca, molim te. Dobro, znači što se tiče Pančevaca, Blue Family je band s kojim sam ja svirao 2009. godine, snimao njihov posljednji album koji smo spremali ovde, baš u Pančevu, jedno 4 meseca smo ga spremali. Svirali smo na jedno 2-3 festivala u Osijeku, u Podgorici, Sremskoj Mitrovici i već ne znam šta smo još svirali. Blue Family je dopunio Ivan Aleksijević, Lehel Nađ, koji je sada u postoji kvarteta. Koji sada tu negde, moram da kažem našim gledacima, želeli smo da imamo njega ovde, ali nešto se nije odvažio. Nema veze. Pa dobro, to je. On je čovjek iz senke, što se kaže. Da, da, da. Tako da to je ekipa Pančevaca koja je radila i ja sam zaista zadovoljan. Ono što možda publika ne zna dovoljno da je prvi singl koji je svirao Blue Family zajedno sa mnom, na koji je tekst napravio Sky Wickler i otpevao, je prošle godine bio 7 nedelje na Studiju B na zvaničnoj top listi, bio je 3 ili 4 nedelje prvi na Radio Vršcu, na Radio Čačku i tako dalje. Tako da se zvuci pančevačkih muzičara se čuli zajedno sa nama i dalje. Divno. To je što se tiče Pančevaca, što se tiče Beograđana. Znači imamo i recimo Dušan Bezuha, zatim Vlada Maričić, Vasir Hadžimanov, Vlada Vučković, Paja. Uvek neku zaboravim, tako da ću probati da se setim uglavnom. Onda imali smo
kubansku pevačicu Nidija Moju, imali smo perkusionistu kubanskog Lazaro Toro del Vega, Alberto Sosabi takođe, pa perkusionista koji radi u Balkanici, u Delarno i tako dalje. Ozbiljna ekipa. Dakle, sutra... Sutra je koji datum? Sutra je 9. 9. Sutra 9. Kasinica, 22 sata. Milan Petrović kvartet. Ali do 2. marta, do kada će izaći tvoj album, je li teško zapravo? Koliko je teško sve ono što si rekao, kao polako se završava do izlaska albuma, je li teško sve to završiti danas? Kad kažem danas, mislim na ovo vreme, jel? Na što misliš, na sneg ili na situaciju? Ne mislim na sneg, ne mislim na sneg. Je li teško izdati album, recimo? Koliko je teško? Teško je izdati, kako nije teško izdati. Šta su tu najveće prepreke? Pa najveće prepreke je što izdavanje albuma u nekom normalnom svetu treba da prati izdavačka kuća, da ti samo razmišljaš o muzičkom delu posla, da ga završiš i da predaš svoj snimak i ostalo treba da radi izdavačka kuća. To jest, izdavačka kuća treba to da plati pod broj 1, pa onda da izda, mi bi se možda bavili omotom ili već nekim stvarima koje su okolo, a oni bi onda dalje razmišljali o plasmanu i svim ostalim stvarima. A ovako? Ovako, to se čovjek mora radi sam. Evo, zbog toga je sve više free downloada. Baš zbog te situacije. Ali evo, ja sam odlučio prvi svakako da uradim u tom takozvanom hard copy izdanju, znači to je standardno, plastično CD izdanje sa lepim omotom, sa finim fotografijama i tako dalje. A za sledeće ćemo da vidimo. Dakle, još jednom, sutra, četvrtak, 9. februar, Kasinica, Pančevo, ali reći ćemo šta nas još očekuje. Sledi petak, kafe Krug u Kovinu. Dobro. Onda sledi 18. Nova Pazova Pub Two Beers i onda jedna jako zanimljiva manifestacija, to je 24. februar, to je 95. rođendan džeza u Akademiji 28. Traje 3 dana, organizuje Akademija 28 i Belgrade Dixieland Orkestra. Mi sviramo prvog, drugog sviraju Jovan Maljoković band, trećeg svira već pomenuti Dixieland Orkestra i Fish and Oil. Imaće mnogo još stvari koje treba da se vide, recimo promocija knjige Miše Blama i raznih izložbi. Biće jako zanimljivo, tako da